Još jedna jako važna tema o kojoj ste vi govorili, to je decentralizacija ili centralizacija? Pa znate kako, ja imam tu svoj stav i smatram da svaki okrug treba da bude centar za sebe. Mi trenutno imamo okruge koji su potpuno nefunkcionalni. Ponekad pomislim da su to okruzi, odnosno njihove nadležnosti ostaju samo nadležnosti na papiru. I ništa sem toga. Prosto nemaju nikakve nadležnosti. Okruzi treba da budu nadležni za svoj okrug, da im se nadležnosti povećaju, odnosno im se daju veće ovlašćenja i da svaki okrug bude centar za sebe. Ono što je trenutno u Srbiji, to je centralizacija na delu. Mi imamo javna preduzeća i ustanove gde jedna hemijska, evo, ova hemijska olovka ili jedna spajalica ne može i ne sme da se kupi dok se ne dobije zeleno svetlo iz centrale, iz Beograda ili iz centra Srpske napredne stranke. I onda vidimo šta nam se dešava. Mi imamo u vrtićima, to moram da kažem, javnu nabavku za hranu. Mi biramo najjeftiniji proizvod umesto najkvalitetniji proizvod. Ako je najjeftiniji, ipak mislim da nije najkvalitetniji. A javna nabavka kaže najniža cena. Naša deca ponekad, plašim se, ne jedu ono što je najbolje, a svesni smo da u tom periodu je rast i razvoj dece najburniji i tad bi trebalo voditi računa o ishrani, ali i naravno o ostalim aspektima razvoja. Ovog trenutka pričamo o javnim nabavkama, o centralizaciji, decentralizaciji, pa je ovo bio jedan od mojih primera. Evo sad ću vas zamoliti, a to će i vaše kolege kada budu ovde seli, daću vam primer. Ako treba da dobijemo izjavu iz elektrodistribucije, ne može, moramo zovemo gore. Ako treba da dobijemo izjavu od načelnika policije, ne može dok ne stigne odozgo. Sad oko ovog amonijaka, ako treba da dobijemo iz železnice, ne može, mora gore. Inspekcije rada i tako dalje. Oni dobijaju informacije odozgo za ono što su oni radili i na konferencijama za novinare čitaju kao recital. Tražite da u skladu sa tim, da možemo, to pitam zbog novinara, da možemo mi ovde našim građanima da kažemo šta radi naš načelnik policije, šta radi naš direktor distribucije. Ne smeju da kažu dok neko tamo gore ne kaže. E pa, nažalost, mi smo postali društvo poslušnika. Ma i ti jadnici bi možda rekli direktori, ali ne smeju. Onda neću da budem direktor. Oh, Izvinite, ja da. neću da budem direktor. Ja imam svoj stav i ja neću da budem direktor. Ja ću biti direktor, pošto imam svoju odgovornost, imam svoju obavezu, valjda imam i svoj identitet. I neću biti direktor ako ne mogu da kažem svoj stav, ako nemam pravo na svoje mišljenje, već moram da budem samo jedan običan poslušnik. Ali, nažalost, ovaj sistem je toliko urušio ovo društvo da kod naroda, kod ljudi, vlada toliki strah da će ostati i bez to malo egzistencije koje imaju. A zapravo, tonemo sve dublje. Tonemo sve dublje u bilo kom smislu. Ponekad, sedeći sama sa sobom, vrlo često umem da razmišljam i da se pitam šta je ovo. Pa onda zagrebem bilo koju oblast ovog društva. Verujte, sve je trulo. Sve je trulo. Silazimo u naš prostor. Vi ste iz Demokratske stranke, ja sam se raspitivao među retkim poslanicima koji je sa jugoistoka. Pa ću vas onako generalno pitati kakva sve saznanja crpete sa ovog našeg prostora, jugoistočne Srbije. Gde smo mi? Jugoistočna Srbija, lepo pitanje. Ja sam iz jugoistočne Srbije i meni je jako drago. Ja živim u jednoj sredini, prirodno bogatoj sredini. Pre nego da dođem u Pirot, ja moram to da kažem Piroćancima, ali i ostalim ljudima koji slušaju ovo što mi pričamo, da sam došla do saznanja da je Pirot imao pirotski kačkavalj koji se još 1968. godine služio u Beloj kući. Zamislite, pirotski kačkavalj se služio još 1968. godine u Beloj kući. Da je Pirot poznat
po pirotskom jagnjetu koja se zove Staropramenka, gde je nekada bilo 250 do 300 hiljade ovaca, a da danas ima samo 250. Ali 250. I da je to pirotsko jagnje specifično po svom ukusu, odnosno po svojoj aromi, zato što jede ono aromatično bilje sa Stare planine. Tako je. Zamislite vi to bogatstvo. Zamislite vi resurs koji ova država ne prepoznaje. E, to je jugoistočna Srbija. I svaki deo jugoistočne Srbije ima svoja prirodna bogatstva. Koja, verujte, ova država, ovo društvo, nije umelo da prepozna. U stvari, možda ne da nije umelo da prepozna. Nema svoj interes da bi prepoznalo. U ovoj državi, u ovoj zemlji, se rade samo one stvari iz kojih se ima lični interes. Vi ste prešli već na odgovor sledećeg pitanja, to je poljoprivreda, ovaj kraj. Dali ste neke primere? Evo, nastavite, imate uvid, pretpostavljam, vi ste poslanik koji treba da se bori za naše interese. Pa evo sad ovaj razgovor takođe može da bude nekako slika vašeg načina razmišljanja. Tako je. Znate kako? Poljoprivreda. Imali smo mi neke teme vezano za poljoprivredu i obično sam imala predloge, sugestije, ponekad i nešto brisanje iz tih zakona koji su donošeni. Ali šta je rana poljoprivrede? Što danas se ne ulaže u poljoprivredu? O poljoprivredi se najmanje misli, što je... Videli smo pre neki dan kad smo naši proizvodi se vraćeni sa granice zato što je utvrđeno da imaju veliku količinu pesticida u sebi. Šta je ključno? Ključno pitanje za poljoprivredu je sledeće. Zato što je cena koštanja da se nešto proizvede mnogo skuplja od cene za koju neko može da proda nešto. A zašto je to tako? Zašto? Zato što nemamo zaštitu države. Nemamo zaštitu seljaka i poljoprivrednog proizvođača ni u kom smislu. Ja potičem iz opštine koja se bavi voćarstvom. Ima povrtarstva, ali u malom delu. Pa, s druge strane, imamo paradajz koji uvozimo iz Albanije. A s druge strane, imamo višnju i šljivu, gde cena koštanja proizvodnje je mnogo veća od cene prodaje. Pa ko će to da radi? Ko će to da radi? A s druge strane, ako gledamo, mladi ljudi napuštaju ovaj deo Srbije i niko po tom pitanju ništa nije preduzeo. To je potrebna strategija kako zadržati mlade ljude da ostanu u ovom delu Srbije. Već ti mladi ljudi nemaju egzistenciju u ovoj zemlji, ne vide ništa bolje sutra. Šta će drugo nego da idu?